Dobrodošli na kanal Plodovi prirode. Evo jedna interesantna pita, nismo je do sada pravili, ali nam je palo na pamet. Pošto volimo da eksperimentišemo, ostalo nam je bele bundeve kada smo pravili turšiju, tako da ćemo sada napraviti pitu. Ako može da se jede kao slana turšija, zašto se ne bi napravila i pita? Belu bundevu smo dodatno još malo prokuvali da bude čvrstine kao za pire. Nije to pita samo od bele bundeve, ali ona preovladava. Tu smo još dodali, evo vidite i tikvice. Treba vam crni luk, beli luk, biber, so, može sir, a ne mora, ali je bolje ako se doda malo sira. I treba vam ulje. Crni i beli luk, kao i tikvicu, iseckati sitno. A onda sve to prodinstati, dakle, belu bundevu, tikvice, crni i beli luk, prodinstati, posoliti i dodati biber. Sve to po želji i po ukusu. Kada se blago prodinsta, onda napraviti smesu sa sirom, dakle, fil za pitu, i u to nalupati jaja. Po želji mi smo stavili dva jajeta. U ovu smesu dodati i malo ulja. Sve to lepo promešati, sjediniti da se napravi jedinstvena smesa. Posle toga, naravno, nema nikakve filozofije, ređati pitu kao za gibanicu. Mi smo stavljali dve kore fil, dve kore fil, povremeno još malo posolili, dodali još malo ulja i sve tako po redu. Na vrhu, naravno, stavljamo fil, da pita ne bi bila suva i da kora od ozgo ne bi izgorela. Malo smo ubrzali video, možda smo trebali još više da ga ubrzamo, ali dobro, eto, gledajte malo, zanimajte se. Posle toga, naravno, ide u rernu. Pita se peče na nekih 200 stepeni, jedno sat vremena, ali naravno, kontrolišite da ne pregori, a da ne ostane i živa. Mada je i sve to već termički obrađeno, mislimo na fil, tako da ne smeta iako bude malo sočnija. Bolje nego da izgori. Evo ovde, kao što vidite, pita je gotova, mi smo je ostavili da bude malo sočnija, ima i prelepu žućkastu boju koja potiče od prelepe boje bele bundeve. Odlična je, fantastična je, probajte i vi. Vole vas Plodovi prirode.